Koliko puta vam se desilo da vam zatreba skan nekog dokumenta, ali to znači da morate da ujurite nekoga ili da se vratite kući ili u kancelariju? Nama se dešavalo bezbroj puta. Zato vam danas predstavljamo odličnu aplikaciju za Android telefone Handy Scanner. U nekoliko poteza možete poslati skanirana dokumenta putem e-maila gde god da se nalazite. Sve što je potrebno je da uslikate željeni dokument. Aplikacija automatski prepoznaje ivice, što omogućava i automatsku obradu dokumenata pre nego što snimite za slanje. Dokumenti se mogu snimiti kao JPEG ili PDF, a mi vam preporučujemo da odaberete JPEG kako biste automatski mogli da obradite sliku na telefonu i kropujete natpis programa koji ostaje u besplatnoj verziji. Handy Scanner aplikacija se u više slučajeva pokazala kao jako korisna i must have na telefonu. Handy Scanner vas čeka za preuzimanje na interface.tv.